odavde je Bistrica urađena. Odavde pa sve do uliva u Nišavu. Kako sve izgleda drugačije. Evo, tu su teška vozila skretala. Viđali smo bagere, kamione. To se radilo prošle jeseni. To je valjda nekada bio bedem. Sad su ga otkrili, ponovo očistili. Jeste, ovo je sve staro, nekadašnje. To je neko nekada radio i to je bio kej pored Bistrice. Mnogo lepši od onog keja tamo pored Rogoza. Jeste. Ovo je nekad u istoriji grada neko pametan radio. Evo, tu su vozila prolazila. Evo bruke i sramote, evo pogledajte. Dve autogume. Bačene u Bistricu. Evo ih ovi betonski pragovi. Sad mi je palo na pamet. Zašto ovi iz Vodoprivrede rade ovo isto na Nišavi? Pogledajte kad se to nekada radilo. Dakle, to je rađeno da bi... da ne bi bilo brzaka, da bi voda bila mirnija. Eno, to je i tamo isto. Evo, to je to. Kad šetam s one strane tamo keja, često sam gledao ovo i baš mi je bilo onako interesantno. Dođem i vidim kako to izgleda. I evo me, predivno je. Dakle, sad mogu ljudi da šetaju i kejom pored Bistrice sve do tunela. Vetar će malo da vam smeta, ali je važno da vidite. Nišava kad je velika, ona vrati vodu čak do ovde skoro. Evo, sad smo prešli celu Bistricu. Videli ste gde se Rasnička reka i Rogoz ulivaju i prave ovo drugu po veličini reku na našem prostoru. Nišava i Bistrica. Starija i mlađa sestra. Evo, ovo je Nišavska voda koja se vraća. Da budem iskren, nikada u životu nisam bio na ovoj strani. Nikada u životu. Evo. Tu se dodiruju starija i mlađa sestra. Nišava i Bistrica. Nisam brojao korake, ali brat bratu preko kilometra sigurno. Će mlađe kolege, ako ne zbog nečeg drugog, onda zbog zdravlja i
šetati ovdje. Da vam na velikim televizijama pokažu kako izgleda Bistrica iz nekog starog vremena sa ovim bedemima. Eno još jedna, oni betonski pragovi. To je i na Niševi rađeno, a mi smo kritikovali. Dok ne pitaš, ne kritikuj. Pravilo broj 1. Dobro. Vetar je jak. Bilo je dovoljno. Videli ste što niste videli. Osim ribara, ja bih rekao, i ovih ljudi koji su radili, niko drugi ovo nije video. Ili možda jeste.